Bilo je mnogo sastanaka, ali stvarno su svi bili sjajni i mnogo novih ideja, što je, čini mi se, uvijek i najvažnije i nešto što je opet s ovakvih konferencija najbolje što možete donesete kući, dobrih kontakata. I mislim da je, sad da ne komplikujem previše oko biotehnologije, veštačke inteligencije, različitih stvari, da kažem samo da smo se evo tokom danas, tokom prepodneva, videli sa najvećom i najjačom kompanijom na svetu za proizvodnju baterija, to je Sila Nanotechnologies, sa najvećima i najjačima na svetu u robotici, to je Boston Dynamics, i sa najjačima na svetu u veštačkoj inteligenciji, to je AI Singapore i njihov investicioni fond. I svi su čuli za Srbiju, svi su nam čestitali na tome šta smo radili i kakve rezultate imamo u smislu digitalizacije veštačke inteligencije u poslednjih nekoliko godina. I svi su zainteresovani da na jedan ili na drugi način rade sa Srbijom, sarađuju sa Srbijom i našim start-up i inovativnim kompanijama. Tako da su to sve odlične vesti, a imat ćemo još dosta sastanaka i danas popodne, i večeras, i sutra tokom dana, tako da očekujem zaista da će ovo biti jedan dobar put i da će mnogo toga još dodatno učiniti da pozicioniramo Srbiju kao jednu od najnaprednijih zemalja Evrope u smislu novih tehnologija.